Da vidimo da li možemo da odemo uživo u grad Lvov, ako sam dobro rekao. Da, imamo tamo. Dobro jutro. Tamo se nalazi Anton, stanovnik Lvova. Antone, dobro jutro. Kako je ovoga jutra u tvom gradu? Dobro jutro vama. Ovde je gužva, moram da kažem. Rano sam ustao, rano sam se probudio i već sam imao priliku da dam krv za našu vojsku u vojnoj bolnici. Planiramo da radimo danas neke volonterske radove, da pomažemo ljudima i najvjerojatnije ću ja morati da radim. Ali šta ćeš morati da radiš kada kažeš da pomažete ljudima? Da li da pomažete povređenima? Ima li uopšte tu povređenih ili da recimo montirate krevete u skloništima? Kako sada funkcionišete opšta mobilizacija? U našem gradu puno ljudi volontira. Očigledno, ko može da radi neke stručne stvari, eventualno ako ima neko zanimanje, dobrodošao je. Ako ste lekar, pomažete da lečite ljude. Ako nešto gradite ili ste majstor, pomažete. Moja supruga i ja kupujemo opremu i isporučujemo moje kontrolnim tačkama gde su volonteri za ove ljude koji su iseljeni, pomažemo i za vojsku, za povređene i tako dalje. Gospodine Smilevski, ono o čemu takođe čitamo i što smo jutros negde i komentarisali jeste ta opšta mobilizacija, to je da svako ko je voljan da ratuje za Ukrajinu istog momenta dobija oružje u ruke. Da li zaista to tako izgleda na terenu? Ne baš tako. Svi dobiju oružje, tako je bilo, ovo dobijanje oružja je bilo u Kijevu. Lokalne vlasti su podelile veliki broj naoruženja radi zaštite stanovništva. Predsednik je potpisao ukaz o opštoj mobilizaciji, ali mobilizacija ide u fazama. Danas faza je da svi ljudi koji su služili vojsku su mobilisani, a posle određenog vremena drugi ljudi mogu da budu mobilisani, ali za sada je samo oni koji su služili vojsku. Naravno, ako se prijavite kao dobrovoljac, možete odmah da se pridružite vojsci. Koliko znam, dosta ljudi je mobilisano, odnosno, pardon, ne, su se prijavili kao dobrovoljci za mobilizaciju. Kakva je situacija sa opštim životnim namirnicama? Imali svega dovoljno? Preteli nestašice? Da li se prazne rafovi u prodavnicama? Što se tiče Lvova, Lvov je relativno siguran, ima hrane, nema još uvek nestašica, barem ja ih nisam doživeo. Neke prodavnice su zatvorene, ali ne sve. Nema redova ispred prodavnica. Svi dele hranu, svi su jako, da kažem, pristojni, nema sukoba, nekih čarki na ulici, nema za sada nestašica. Ipak ako čujemo da je nešto potrebno, mi se prikupimo na tim volonterskim punktevima i onda šaljemo hranu i ostalo u regione u kojima je to potrebno, recimo sveža pijaća voda i hrana. U najvećem broju slučajeva to su oni regioni države gde je situacija, da kažemo, malo komplikovanija, najverovatnije oko Kijeva i tako dalje. Da li se, gospodine Smilevski, vode borbe u tom mestu gde se vi nalazite ili barem u blizini? Za sada je dobro. Nismo imali stvarne borbe ovde. Međutim, znamo da ima puno sabotera, bilo Rusa ili plaćenika sabotera.
koji dakle, obeležavaju delove grada za bombardovanje od strane Rusa, njih hapse i onda ruše te neke, da kažemo, lokatore ili neke znakove. Eto, to se dešava, ali naravno imamo sirene za vazdušne napade. Povremeno. Rekao bih da je juče bio dosta opušteniji dan. Bilo, dva puta su samo bile sirene u gradu. Eto tako. E sad, gospodine Smilevski, kakva je situacija na granicama? Ono što mi možemo da vidimo po svetskim agencijama, to je da desetine hiljada ljudi, ali žena i deca, da budem precizniji, odlaze ka poljskoj granici ili ka rumunskoj granici, ali da muškarcima poput vas prelazak granice nije moguće. Da li je to zaista baš tako i kako sve to izgleda uživo? Muškarci od 18 do 60 ne mogu da izađu iz zemlje. Žene i dece mogu. Ja sam lično odlučio da ne napustim zemlju i moja žena i takođe naše dvoje male dece. Situacija na granici i naravno redovi su ljudi, jer ne beže ljudi samo iz ovog regiona, već se evakuišu ljudi iz regiona koji su pogođeni bombardovanjem. Oni su dakle, na graničnim prelazima i pokušavaju da odu i to izaziva velike redove i kašenje. Da. I za kraj, gospodine Smilevski, svi pratimo dešavanje u Belorusiji gde bi trebalo da počnu pregovori Ukrajine i Rusije. Šta vi očekujete od tih pregovora? Ja zaista sumnjam da će se nešto tamo desiti. Cilj Rusije i Belorusije, njenog saveznika, je da uništi Ukrajinu, da ukrajinski narod stave pod njihovu čizmu. To se neće desiti. Mi se nećemo predati tek tako. Svi u svetu kažu da žele mir u Ukrajini i tako dalje. Ovde u Ukrajini mi želimo pobedu, mi želimo slobodu, mi želimo nezavisnost. Mi ne želimo nikakav polovičan mirovni sporazum koji bi nas zarobio narednih 100 godina kao što je to bio slučaj u Sovjetskom savezu. Ne očekujem ništa posebno u Belorusiji, ali moramo naravno da se potrudimo da pregovaramo. Ako možemo da nešto izvučemo u našu korist, to je dobro, ali ja ne bih se nadao nešto posebno. Ali, gospodine Smilevski, koja je cena koju ste sve vi spremni da platite za to? Rusija, ukoliko hoće, u svo poštovanje prema vašoj državi, može da vas, kolokvijalno rečeno, proguta za sekund. Očigledno je da pomoć Zapada u naoružanju možda imate, deklarativno imate svakako, ali čini nam se da ste ipak prepušteni sami sebi. Dokle ste spremni da idete? Koliko ljudi da pogine da se ponovo ne biste vratili, kako ste rekli, u Sovjetski savez? That is not for me to decide. To nije na meni da odlučim. Ja nisam političar. Ovo je prvi put u istoriji Ukrajine da imamo takvu podršku čitavog sveta, da imamo jednu jaku vojsku. Naravno, i vojska, i ruska vojska je jaka, ali ako se setite šta su oni pričali i rekli su da će nas pokoriti i ući u Kijev za 24 sata, oni se još uvek muče da zauzmu i jedan mali okrug Kijeva. Oni ne drže ni jedan veći grad u Ukrajini. Ja ne odbacujem, nisam tu da kažem žrtvujem bilo čije živote i da kažem da bi svi trebalo da poginu, ja to ne kažem. Ja kažem da se mi pokušamo da se branimo na koji god način možemo. E sad šta bude, bude, vidjet ćemo. Da. Hvala vam, gospodine Smilevski. Hvala na izdvojenom vremenu. Čuvajte se.